Nakon što je prošle godine otvorio fabriku autodelova u Vladičinom Hanu, turski Teklas Automotiv nastavlja da gradi nove proizvodne kapacitete. Polaganju kamena temeljca za izgradnju trećeg pogona prisustvovao je predsednik Aleksandar Vučić, koji je turskim, ali i ostalim investitorima poručio da ne traže druge destinacije za investiranje, jer će u Srbiji uvek dobiti najbolje uslove. Pada! Kada smo postavljali kamen temeljac, niko nije verovao da će da nikne ovakva lepotica od fabrike. Danas ima preko 350 zaposlenih. Mi smo danas ovde, gde treba da bude zaposleno još 500 ljudi. Znači, još imamo problema, ljudi traže posao, imaju čak i fakultetski obrazovanog. Znači, moramo još investitora da dovodimo. Moramo da vidimo da ljudi u Hanu budu zadovoljniji. Ja sam malo zadovoljniji, video sam da se više kuće u Hanu obnavlja. Video sam nešto bolju infrastrukturu. Krajem godine, početkom sledeće godine, gotov vam je i autoput, što će značiti mogućnost za još veći broj investitora. Moramo, rekli su mi naši turski prijatelji iz Teklasa da im treba gas, da treba gas. Još se nismo za to postarali, postarat ćemo se uskoro. Mnogo toga je još pred Vladičinim Hanom, pred celim Pčinjskim okrugom i čini mi se da vi vidite da smo krenuli posle mnogo godina propadanja da ulažemo što je moguće više i kao država, da pomažemo na sve moguće načine da dolaze investitori. Predsednik Srbije rekao da je razgovarao sa vlasnicima Teklasa koji su rešili da isplate radnicima 13. platu, zbog čega je, kako je izjavio, veoma srećan. I to je redak slučaj u Srbiji, redak slučaj u privatnim kompanijama i ja sam zato zahvalan našim turskim prijateljima koji su doneli odluku da vam isplate 13. platu. Veoma srećan, pozdravljam to i veliko im hvala na tome. Raul Danon, vlasnik turske kompanije Teklas, rekao je da je odluka o dolasku u Srbiju bila prava. On je naglasio da Teklas Automotiv Srbija i dalje zadržava veoma visoku stopu rasta, te da investiranje u region Srbije bilo u potpunosti prava odluka za kompaniju. Ono što je najvažnije je da će kompanija Teklas nastaviti da bude ključni globalni dobavljač i za nove generacije motora, kao što su hibridni motor i u potpunosti električna vozila. Mi smo ponosni što predstavljamo deo e-mobilnosti koja predstavlja budućnost autoindustrije. Ambasador Turske u Srbiji, Tanju Bilgić, je istakao da je došao u Beograd pre 7 meseci i da je kao ambasador privilegovan. On je ukazao da su neki od razloga zbog kojih jedna firma odluči da dođe i investira u Srbiji geografski položaj, kvalifikovana radna snaga, saobraćajnice i podsticaj koji zemlja daje investitorima. Ono što je najteži posao za jednog ambasadora je da ohrabri firme iz svoje zemlje da dođu i investiraju u zemlju u kojoj je on imenovan za ambasadora i zato je moj posao u ovoj zemlji lak. Predsednik opštine Vladični Han Goran Mladenović je izjavio da ta opština danas ne može da se uporedi sa opštinom od pre 5 godina. Uspeli smo od devastirane opštine i opštine bez nade i budućnosti da postanemo opština sa jasnom društveno-ekonomskom perspektivom. Zato što u ovoj opštini obnavljamo i gradimo škole, obnavljamo i gradimo dečje vrtiće, obnavljamo i gradimo fiskulturne sale, gradit ćemo učenički dom, obnavljamo i gradimo infrastrukturu na selu podjednako kao i u gradu. Zapošljavamo mlade ljude iz Vladičinog Hana i okruga, otvaramo fabrike, puna nam je opština nasmijane mladosti i sigurne budućnosti. Predstavnici fabrike Teklas uručili su 3 invalidskih kolica na električni pogon, 2 porodicama hendikepirane dece, a 1 Crvenom krstu, kao i plakete predsedniku Vučiću, ambasadoru Turske, predsedniku opštine i ministru Rasimu Ljajiću, koji je plaketu primio i u ime premijerke Ane Brnabić.